Ti dà la zona tipotissimo con me la večer, ja ga čekam. Bukvalno sam samo došao po pare koje mi duguje. E, u stvari je dobra ova salata, šta si stavio nju? E, pa stavio sam malo šargarepe, malo kupusa i otrov. Kakav sam ja to čovjek, kako sam ubio drugara zbog glupog duga od 150 evra? E, gotov mi tosti, evo te.